Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam super jednostavne, a preukusne špagete iz Verne. Stavila sam jednu glavicu crnog luka, sitno seckanog, da mi se dinsta na malo ulja. I sad ću da isečem dva čena bijelog luka. Neću beli luk odmah da stavljam, da mi ne bi izgoreo. Njega ću dodati kada budem dodala pelat. Sipam jednu punu šolju pelata, a u međuvremenu sam skuvala 300 g špageta. Dok mi se lagano krčka ovaj pelac, ja ću dodati i beli luk. U međuvremenu možete da se subscribe-ujete na kanal Bakine Vanglice i obavezno pritisnite zvonce da ne propustite sledeću epizodu. Evo, sosić nam se već super krčka, skoro je i gotov. Treba vam otprilike 5 do 8 minuta da se to sve lepo ukrčka. Malo ćemo da začinimo. Dodam malo soli. Obavezno malo bibera. I dodaću jednu kašičicu bosiljka. Špagete su mi već kuvane i proceđene. I sad ću lepo ovaj sos da prelijem preko špageta. Promešajte sve lagano. Pripremite jedan pleh u koji ćete da sipate špagete. Najbolje vam je neka vatrostalna ili keramička posuda. Ove špagete će biti kao lazanja. I sipamo sada špagete u ovu posudu. Lepo ih rasporedite. I sad ćemo da dodamo mozzarella sir koji ćemo da isečemo na kriškice. On će taman lepo da se otopi preko špageta i špagete će da dobiju pravi italijanski šmek. I obavezno parmezan. Sto grama parmezana na ovu količinu biće sasvim dovoljno. Nećemo odmah da stavimo svu količinu, ostavit ćemo nešto i za dekoraciju kad budemo špagete izvadili iz Verne. Rerna mi je uključena na 200 stepeni, idu 20 minuta u rernu. Špagete iz Verne su gotove. I sad ćemo da ih isečemo poput lazanja. Sjajno mirišu. Malo parmezana za kraj.